Mama pravi parenu somborku za zimnicu, bez pasterizacije i bez konzervansa. Ukoliko tražite neki ovakav jednostavan i lak za pripremiti recept za paprike za zimnicu, pogledajte ovaj recept do kraja i podelite sa nekim koga još interesuje. Ovaj recept za parenu somborku mama pravi više od 50 godina. Ona više ima autoriteta da kuva danas za vas u mene, zato će ona danas biti vaša kuvarica, a ne ja. A ja ću to sve da snimim i editujem za vas. Pripremu ovih varenih paprika, somborki, počinjemo tako što ćemo ih oprati, a zatim ćemo polako izvaditi rep paprike i očistiti ih tako da unutra ne ostanu ni semenke ni konci. Vidite kako se ova pčela ovde igra oko ove paprike. Nisam ni znala da pčele postoje ovde u okolini. Mi najviše volimo somborku da spremamo za zimu i ona se godinama priprema u mojoj porodici zato što je onako ljutkasta paprika, pa je potrebno detaljno je očistiti od semenki i konaca da ne bi bila ljuta. Ovde su svi sastojci koji su vam potrebni za pripremu ovog recepta i ja ću vam detaljno u opisu videa napisati mere koje su vam potrebne na 3 kg somborke paprike koliko smo je kupili. Od prilike su potrebni pola litra vode, 200 ml ulja, 100 g šećera, 100 g soli, pola vezice peršuna, nekoliko, da kažemo 10-15 lovorovog lista, pola kesice bibera, zatim 100 g alkoholnog sirćeta. Nemojte se oslanjati u potpunosti na recept. Ukoliko volite da paprike budu više slane, dodajte više soli, ili ukoliko volite da budu kiselije, dodajte više alkoholnog sirćeta. Kada je mama napravila ovaj, da tako kažemo, pesolac, stavljamo paprike kada voda proključa i jako ćemo ih kratko ostaviti da bi paprike samo omekšale. Ovako se proverava da li su paprike omekšale ili ne. Primetit ćete kada paprike više nisu onako tvrde kao što su bile kada ste ih stavili i to je vreme kada ćete vaditi paprike u jednu posudu sa strane. Ukoliko vam se čini da je ovaj video koristan za vas ili za nekog vašeg prijatelja ili prijateljicu koja u ovom trenutku sprema zimnicu, slobodno je nazovite ili podijelite ovaj video sa njom ili njim. A mi dalje nastavljamo sa ovim kreativnim haosom, odnosno spremanjem paprika. Mi ćemo u isto vrijeme, vidjet ćete, i stavljati paprike u lonac da se kuvaju, odnosno da se bare, i stavljati one paprike koje su već obarene u tegle. Možete da sačekate da sve paprike obarite, možete i ovako da spremate da kažemo u hodu i na taj način skraćujete vrijeme pripreme. To može da radi neki pravi profesionalac, kao što je moja majka koja već godinama, rekla sam vam, već 10 godina pravi paprike po ovom receptu. Nekada je radila uz pasterizaciju, a sada više ne pasterizuje niti stavlja
konzervans u papriku i ona ostane super celu godinu dana ukoliko se pre ne pojede. Najbolje je da iskoristite ili ovako neku drvenu špatulu ili ruku prilikom spremanja, odnosno prilikom stavljanja paprike u tegle. I kreće druga tura, pa sledeća i sledeća. U ovom videu, za potrebe ovog videa, mi smo kupili 3 kg somborke, ali otprilike ću vam ostaviti u opisu videa i mere za ovaj recept koji smo pravili danas, koji je moja majka pravila danas, a i za neku veću količinu ukoliko stavljate papriku za celu porodicu. Ja namerno nisam filtrirala video, već sam pustila da vidite celokupan postupak izrade ovog recepta, jer na kanalu ima dosta mlađih domaćica koje mogu da nauče kako da naprave barene somborke ukoliko to do sad nisu znale. Znam da ih spremim, međutim mnogo je autentičnije i da tako kažem bolje da ih spremi neko ko ima toliko iskustva i kome je to jedan rutinski posao. Ovo je jedan osnovni recept za varenu somborku bez recimo belog luka ili još nekih drugih takvih začina, gde dolazi do izražaja onaj pravi ukus somborke ukoliko volite somborku. Kada stavite paprike u tegle, odmah je nalijte sa ovom vodom, odnosno presolcem, i to uradite za svaku teglu. Bitno je da voda, odnosno presolac, bude vruć, da ne bi postojala potreba za pasterizacijom paprika. Napišite mi u komentarima da li vi ovako spremate barene paprike i koje paprike najčešće kupujete kada spremate barene paprike. Da li su to babure ili su to somborke ili su to crvene paprike. Napišite mi i ako znate neki novi način na koji spremate papriku za zimu. Voljela bih da to podelite sa svima nama na ovom kanalu. A na ovom kanalu možete pronaći čitavu playlistu sa tradicionalnim receptima na kome se najviše mogu naći recepti iz mog kraja, to je Zlatarski kraj i Prijepolje, odakle sam ja, a možete naći i neke modernije recepte, tako da pogledajte ukoliko ste prvi put na ovom kanalu. Ukoliko se pitate koliko nam je bilo potrebno vremena da napravimo ove paprike, trebalo je jedno prepodne. Znači za 3 kg paprike otprilike oko nekih 4 sata. I to je to. I ove naše varene somborke su gotove. Na kraju ih ovako zavijemo u ovaj peškir i ostavimo da se ohlade polako i postepeno. Ovo je naš finalni proizvod, varene somborke bez pasterizacije i bez konzervansa. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan, kliknite jedan like, nešto komentarišite i zapratite ovaj kanal ukoliko već niste. Na njemu imate dosta ovakvih tradicionalnih i starinskih recepata iz mamine i bakine kuhinje i poneki moj. Ostanite do kraja videa zato što ću vam pokazati šta da uradite sa ovom vodom koja vam je ostala kada ste spremali paprike koji neki nazivaju i presolcem.
Ćao! Kada napravite varene somborke, ostaće vam smesa u kojoj ste varili paprike. Nju možete da iskoristite tako što isečete kupus i stavite ga u tu smesu. I zatim stavite tu šerpu na šporet da voda sa kupusom proključa i vi napravit ćete odličnu salatu za zimu. Do sljedećeg videa ostajte mi fit i zdravi. Ćao, čao!